ali batica na crno mesto 9. Pijun je, nije tvoja boja i prekini da kradeš male konje. Više im se sviđa ovde. Zar ne, bebice? I šahmat. Šta? Bu! Oh, Dipper ponovo pobeđuje. Ej, Mabel, je bi mi mogla dodati taj mozak u tegli? On je ženski. Ja ću... Hvala, ali Mabel je viša. Šta? Ne nije, iste smo visine, uvek smo bili. Bolje provri opet, matice. Da, više je tačno za milimetar od tebe. Šta? Wow, Dipper, zar ne vidiš šta se događa? Ovaj milimetar je samo početak. Evoluiram u superiornog blizanca. Veća! Jača! Kao neka vrsta alfa blizaca. Alfa bliznakinja! Alfa bliznakinja! Ma hajde ljudi, niko ni ne koristi milimetre. Samo te džini više od mene u Kanadi. Znaš, Dipper, od uvek sam htela malog brata. Doduše nisam znala da ga već imam. To! Probuđen sam zvukom ruganja. Gde je? Pokažite mi predmet ismevanja. Veća sam od Dippera! Za 1 milimetar. Ej, nemoj da si kratak sa živcima. Daj, dujka stene, ne misliš valjda malo njemu? Da, nizak je. Matice, možda bi trebalo malo da se smirite. Malo! Isus je sada krenuo. Ne, nisam tako mislio. Daj, Zuse, zaboravit će on to. Ima 3, 2, 1... Kratko pamćenje. Rokamo ovo! Au, to je... Ja bacam 5.